Hoću da te volim. Tebe koju nikada niko neće upoznati. Tebe na čiju lepotu niko ne ostane ravnodušan. Tako tajanstvenu, grešnu. A ispravno za druge. Za život. Hoću da uživam u privilegiji da vidim tvoje suze. Da osetim tvoju toplinu samo za nas, izabrane, da se ponosim svakom tvojom reči. Da me naučiš šta je mera. Hoću da se ljutim na tebe, ali ne umem. Kako je dobro kad znam da naš kraj ima samo jedan scenarijo i da uz tebe druga polovina života bezbrižnija je od detinjstva. Hoću da ostarim pored tebe. A ti neka te zauvek uz mene, kao sad, mlada. Duša je jedna izabrala nas. Ona zna da ćemo joj dati najbolje. Obećavam. Hoću. Odluči da možeš. Daj ruku.